Dobrodošli u ovaj video. Ja sam Stana i danas ću vam praviti markiza tortu sa malinama za koju su potrebne piškote, 3 pakovanja, ovo jedno veće, jedno manje, oko 400 g malina, slatka pavlaka, kisela pavlaka 12%, masnoće samo 4 kašike šećera, mleko i to je to, pa mogu da krenem. Ja koristim kalup za pečenje, 28 cm je prečnik, dno sam izvadila zato što ću odmah stavljati na ovaj tanjir, zbog toga. Prvo ću obložiti ovde zidove sa piškotama, pa ću ih preseći jer neće da mi bude mnogo visoka. Krećemo sa mlekom. Piškote sam presekla na pola, kratko samo, jer će se raspasti. Ova strana koja je ušećerena, ona ide sa strane. To će najvjerovatnije i padati. Sada idemo na film. Kao što sam i rekla, koristim ovu megle, kiselu pavlaku ili 12%, mlečne masnoće, gde se to otvara. Celu istresem. Sad dodajem 4 kašike šećera. Dobro sjedinjem, promešam. To će se posle prilikom hlađenja u frižideru opet stegnuti. I to je to. Sada stavljam polovinu smese. Znači za celu ovu tortu ide samo 4 kašike šećera. Stavljam maline. I ovo ću ostaviti za dekoraciju. To je to. Ide u frižider na hlađenje minimum 4 sata i od zgore stavljamo slatku pavlaku.